Samo pre početka klipa hteo bih da se zahvalim Freaking FX što je napravio ovaj veoma ekstra, super, ekstra i tako dalje baner. Kao što vidite, to nije moj karakter, moje ime, samo što vidim ovog tu čikicu. Da se znao da će staviti nekog čikicu, stavio bi Mihajlovskin, hahaha. I znači, zahvaljujem mu se. I čak mi je rekao da je pravio i Zobri, ovaj, i još nekom, već sam zaboravio, da je pravio isto baner. Tako da, nisam znao da će mi se neko javiti da mi pravi baner. Ali uglavnom, hvala ti, Freaking FX, evo vidite, imate čak i na ekranu jedan veliki natpis koji piše njegov, čak imate i dole u deskripciji njegov kanal, da, i to. I posljedno Robert i danas ću da igramo malo PvP, a da, na onom. Nije više taj server, da tako kažem, više nije, ali jeste, znači sada se zove Balkan Family, evo tu, ovaj skin nosi super Milan, sada promenim, dobro. I da, znači promenio je ime u Balkan Family, i sada kao što vidite imali Factions i PvP, vidi na Factions ima više igrača, i dvojica na hubu, to je što sam ja. Ok, ovo mogu da isključim i da uključim igrače, samo što ne može odmah, i sada you have to be dobro. Znači server, about, tu verovatno svet, ok, ovo ne radi. Speed, opa, imamo i speed. Ok, ovo će tu biti uskoro, ovdje faction, mada ne vidi se baš ovo tu. Ok, stane drugu boju, what the fuck, mi se izbacilo sada nešto i pritisnuo sam ono kako sam kliktao, samo mi se izbacilo, vidi to je Bandicam nešto na internetu mi se izbacio, samo da vidim. Settings, default device, ok, beži tamo. Nadam se da se nije prekinulo snimanje, ali nema veze. I da, kao što vidite, samo to da promene. To, da. I na 1.7 je. Ueras mi je rekao da ima ovaj loš komp, zato nije mogao da stavi veću verziju, kaže ne može ni 1.8, ovaj, da, 1.8, da pokrene, da, sirotinje, ne mislim na tebe Ueras, mislim na Srbiju i na Balkanu i na sve, svi smo mi sirotinje. I da, kao što vidite, dva klipa za jedan dan se izbacio i danas će još jedan, zato što moram sutra da snimim snapshot, uhu. I da, kao što vidite, nova mapa, neću ja da je otkrivam, zato što ja sada dok sam snimao prošli, ajde maš. Znači kad sam prošli put snimao, samo sam rekao, hajde da dođem ovdje. I kada vidim, nova mapa, jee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 e
ovaj server više ne zove se NoPP nego Balkan Family, zašto niko ne zna. Evo, Mercle, pozdrav tebe, Sali, pozdrav tebe, Sami, Nikola Srba, pozdrav za tebe, Neca, jesam, mačko mene, Donja Crta, I'm Blue ili Keno, pozdrav za tebe, i ode! Nisam stigao da vidim kme. Ok, pozdrav za Kena, jer neko je. Da, vidite, ova je mapa, čekaj da ja po uzletim i poleti. Eći ve mene vidio. Vidio ovog zmaja. Ovaj zmaj je nice odrađen, kao što vidite. I ovdje je tačno ispravljen, nije ne, da. Timovanje na KitPiPiU, da. Sada, da, vidite, ovo je, idite, istražujte, nije sada premium, trebalo da bude premium, ali više nije. I vidite Bunar, baš je Bunar. Sad ću ja na Acion, da. I da, eto ga, Factions, ovo su moje stvarčice, kao što vidite, ovo je hub,
Sad ću, puno ima varpova, tako da samo ću obići hub, jer nemam vremena za sve to. I shop, da, ovdje imate kijeve, koji vidite šta sam ja dobio za kijeve. Možda ću čak i srčani deo sami da vidite. Vidi kako lepo. I da vidimo, sad će, sad to dobio mapu. To je dosta. To je previše. Da vidimo sada, ovo treba da bude bolje. Vidi spawneri. Opa. I... jel to pare? I ovo, čekaj, šta je ovo? Aha, da, ovo je onaj kot loot. Znači imate i tu kot. Ovo su rankovi. Ko želi da ih vidi i da ih pročita. Ovako. Zakupovina ranka. Ovdje se ovneru. Stav se ne prodaje, stav se zaslužuje, da. I kao što vidite, ovdje se isto vidi kako će da se plaća. I ovdje imate čak YouTube, on je 500, onda imate popular, 1000. I imate famous za 5k. Znači, da, ja ne zaslužujem famous, da. I da, tu su sve ove stvarčice. I šta još? Zašto sam počeo da lagujem kao onako? Ovo mi se radi. I da, ovdje je enchant, ovdje imate repair hand, znači ono što držite u ruci, na primjer ovaj sword. To će da vam popravi. A ovo je repair all, da vam popravi, znači sve. I ovdje su XP, mogli su da se stave ovdje manje XP, da se kupuju na jednu stranu, a na drugi više. I da ovdje je malo drugačije, kao što vidite. Ovdje piše minus, kada neko izlazi, ovdje piše quit i join. Da, to je malo drugačije. Evo, ovo je onaj početak, sad ću da odem u warp shop. Ima i warp p shop, znači to sam prošli put kad sam snimao sam failovao, to je bukvalno warp da se warpujete do ovih pot shopova. I da, ovo je shop, vidi redstone, ja da ja ovdje igram, ja bi ovo najviše kupio. Zašto je ovo i ovo? Voda je najveći neprijatelj redstona. Zašto se tu stavili? Ladno dobijete... Storme, ako ovo gledaš, voda u jedno sam ne postoji, tako da džabet, ovo prepravi na water bucket ili nešto. Znači voda u jedno sam ne postoji, tako da ako ja odem u jedno sam i kako da vidim ping, da ćemo da, nemoj ti ping da brinu. Znači voda ne postoji, znači ovo je kao blok vode ne postoji, sada ako bi ja ušao u jedno sam, ono bi nema. Ili bi se možda čak i crashovalo, ne znam. Uglavnom, znači ne, ne može. I zašto je ovo redstone blok iza? Okej. Kao što vidite, ovo su ostali blokovi, lep shop svi da mislim. Da, ovo su chestovi, ovo su itemi, ovo je, nisu tu stavili, okej. Onda tu su neki armori, to su jedan armor. Ovi nisu dozvoljeni, ne znam zašto je. I imate, kao što vidite, ja sam uzeo neki, evo bar, potovi oni. Da, tu su spawneri. Dobro, ovo. Da, to je to. Znači, ne znam šta da kažem, nego... za shop. A shop za doniranje. Da, ja nemam premišljao, zato sam, nisam da nešto. Znači, ne možete da sabijete. Up, samo možete da bajujete. Up, čekaj, ima li sel? Hand? Ne, g, hand! Are you really trying to sell air? Da, pokušao sam poprilično, vidi ima popija! Dobio sam pare za popiju. Aaaa, vidi popi! A ovo vidi parkour. Sada to parkour nije to parkour. Sjeza, mislim se.
Ja ne znam XP, sad će biti toga fixano. Evo ti hit XP. I dobio sam sharpness, vidite, to je ekstra. I da, hvala što se gledali, vidimo se u nekom sljedećem klipu i šta da kažem još, nego zahvaljujem se na onom baneru. Da sam znao da ćeš ti, kako se zove, sam zaboravio, izvinjam se. Christmas. Misliš još i tada? Znači, da, ako sam znao da ćeš da praviš nekog lika, ja bi ti poslao skin Mihajlo, hahahaha. Skin od Mihajlo je... Ono, mi smo dobili, ja bi dao skin. Da, znači, stavio bi taj skin. I da, pa što ste gledali i idemo se u nekom sljedećem videu. Verovatno će to biti snapshot video, to je novosti video, zato što super izlazi. 1-1 je snapshot, uuuu, sa onim novim novosti nije odešto. Super, on je tu, ne znam, vidimo se u nekom sljedećem, pozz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 z